U cilju podrške investicijama i bržeg privrednog razvoja, Ministarstvo privrede i Regionalna razvojna agencija Srbije otvorili su novi javni poziv namenjen finansiranju nabavke nove opreme u 2021. godini. Pravo da se prijave na konkurs imaju mikro, mala i srednja pravna lica, zadruge i preduzetnici. Subvencionisana sredstva se kreću od 25%, 5% je sopstveno učešće, a 70% je kredit pod određenim uslovima. Da visina bespovratnih sredstava će se gledati na osnovu, naravno, bilansa i veoma važan parametar im je broj zaposlenih na dan 30. decembra prethodne godine, gde jedan zaposleni povlači bespovratna sredstva do 1 milion, od 2 do 5 zaposlenih do 2,5 miliona, a od 6 i više zaposlenih do 5 miliona. Javni poziv je otvoren do utroška sredstava, a potrebna dokumentacija se ovog puta dostavlja elektronskim putem poslovnim bankama i leasing kompanijama koje učestvuju u javnom pozivu. Visina opredeljenih sredstava je 1.550.000.000 dinara.